Ovo je kornjača koja vas puno voli. A ko ste vi? I čao svima drugari, moje ime je Banuto i kao što vidite danas igramo Ark Survival Evolved, ok, nećemo tako. Da, kao što vidite igramo Ark i to je to. Ova kornjača koja vas puno voli. Ok, nema veze, znači sad šta trebamo raditi u ovom epizodu, trebamo da temujemo nosoroga. Ok, to neće biti veoma teško, lako će biti. Znači sve sam pripremio što se tiče toga i posle kada budemo temovali tok, znači temovat ćemo ga i sve to i to je to i posle ćemo da radimo nešto kojeg ja jedva čekam da radimo. Znači ima dosta novih stvari što se tiče građane baze i svega toga, tako da ja ću verovatno da radim u današnjoj epizodu bazu. I ja mislim da će ta baza izgledati baš ekstra. Ovo smo na live streamu započeli, ali meni se uopšte ne sviđa, tako da počet ćemo ovako sve sa kamenom, ćemo da uradimo i to će sve brže biti. Da, znači idemo sada do zimskog Bahama, znači ako niste gledali live stream preporučujem vama da ga pogledate jer smo umrli, za malo i Sara da umre, znači šta se desilo, otišli smo na neko lavo ostrovo i svi ste rekli, lavo ostrovo, da. I svi ste rekli da čekajte, čekaj Banuto, nemoj da ideš, ako ideš tamo dole, da ćeš verovatno da umreš, velike su šanse da umreš i ovo ono. Ja nisam vam poverovao, htio sam da pokažem da sam hrabar u igrici i samo sam otišao kao što ću sad s ovom Saurusom. I samo sam otišao i slučajno sam pao u vodu sa Sarom, ali Sara, kao što znate, ne zna da pliva i samo se otkazala Sara i Sara me bacila i ovo neće vam Juri pomoditi. Nema veze, nema veze drugari, batalit ćemo ga, nek stoji tu, ali ako se ponudi da dođe, on će biti verovatno mrtav ako dođe na mojem ostrovu, tačnije na moj deo. Mnogo je blizu nama, ali šta je tu je. Znači, Sara me bacila i T-rexu i 5 komada T-rexa su me napali i umro sam ja i poslije Sara se borila i dobro se borila. Mi smo sa pteranodonom došli tamo i spasili smo Saru i kao što vidite istražili smo malo veći deo kako se kaže ovih mapa, tako da sad ćemo ići do zimskog dijela tamo da pripitujemo nekog nosoroga jer to još nemam pripitomljeno, tako da ovaj serijal će trajati još malo, oko 25 epizoda. Poslije 25 epizoda ćemo da stavimo novu mapu, ne znam koja će to mapa biti, možete će vam dam da glasite da će Score 4, da će ovo drugo, da će The Island, to je najstarija mapa u Arku, možda ponovo ova mapa, ali ovog puta kad to uradimo, mi ćemo snimamo sve delove, kako gradimo bazu, ovo ono, a ne ja samo onak da snimim i to je to, evo ga še jedan Gigantosaurus, boli nas uva za njega. Pogodili smo ga, pa je, ok, nice, ok, super drugari, super. E sad da vidimo koji je level, veliki, mali, op, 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 op. 20. level. Neću 20. levela, ti koji si level? Stani, dođi vamo, ajde, vidiš, agresivna ptica, drugari, ne napada me, ja nju napadam. Češ ti da dođeš danas u životu? Oooo, nesvestili smo da je to je to, tako vam se igra Ark Survival Evolved 58 level, može drugari, idemo sad samo da je temujemo, da stavimo meso, dobro što sam uzeo to, narkotik imamo kod Caru, sve je super, samo sedlo nemamo, to ćemo također da nabavimo kad se vratimo kući, a možda i sad napravimo, ne znam, idemo samo da mu stavimo meso, uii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 i
sviđa mi se previše. Sviđa mi se što mogu da je jašem, znači tema je sve oko pola sata, tako da što je ono mamu, to je nema veze, znači baš mi se sviđa ova ptica, na crtala radi nešto, na levi klik napada obično, baš mi se sviđa ova ptica, ali ja mislim da ćeš ti morati da nas pratiš, a ja ću sa Sarom sada malo, čekajte da vidimo prvi, samo sediti, samo sedi, samo hoću da vidim ko je ovaj level, ako mi se sviđa, ono ću da ga... Nemam pojma da li je ovaj agresivno. Mail. Nešto veliko, okej?
Nećemo mjela da uzmemo, hoćemo onog tamo. Ajmo da vidimo onog tamo koji. Ti nas prati, ja se popnem na tebe. Idemo da vidimo onog tamo skroz, da vidimo koji je level. Odabrali smo njega, ne znamo koji je level, možda je level 1, ali nema veze. Još nije agresivan, što mi se sviđa, tako da idemo kući. Na vamo je močvar, jeste. Inače, lišće su promijenjeni jer je jesen, a ja sam prvi put mislio da je zbog toga što je bio Halloween, ali ipak je do toga zbog toga što je jesen i sve to. Tako ja ću ga odvesti kući, sad ipak da ne traje klip previše dugo jer ćemo ipak da gradimo i bazu. Sad zaustavite tu video i napišite dolje u komentare šta mislite, je li female ili male, koji je level i da li je veliki ili mali level i to je to. Napišite dobro komentare. Primetio sam da su ove gigantosaurusi agresivni previše na ove zimske biće. Tad kad smo pripitomljavali Vuka, svi su trčali po njega, bukvalno. Sad... veoma sam upravo. Gde bre? Nestao je. Ah, dobro. Pičke. A nesto je, sigurno je nesto, čovječe. Idemo da go dajemo, da go dajemo, da go dajemo. Pliva. Ajde, udavi se. Tamo je naša baza. Ne. Stamina je pri kraju, zar ne? Stamina. Oh my god, 200 stamina. Ne. Stamina, na ise gleda stamina. Koliko stamina imamo? To smo mi na F. Ej, drugi put nas juri. Drugari, take out-ovali smo gigantosaurusa i to na veliko. Ajde da kažemo da smo ubili gigantosaurusa, lik se zezno na veliko, čoveče, bacili smo ga dole u vodu, lik nije znao šta da pravi, rekao je raj. Idemo ipak gore jer su tu dole gigantosaurusi, ja ne bih htio ipak to da radim, mislim da ih sada uništim. Idemo sada tu ovako ovde, upuštimo jer on debeli. Ubio sam ga! Neki način se gubio, okej, dobar sam. Ovo sad ide da ga pojede, neće. Dolazi ka nama. Ubija sam i njega, ooo, čovječe, koliko sam precizan. Eno ih još, ali, ajde, što brže, to bolje. Following Banuto, stoj tu, idemo da ga tamujemo. Nadam se da nećemo da umremo. Idemo brže mu stavimo. Kibble, to jede čovjek, jeste, to jede čovjek. Inače, evo ga taj narkotik, ajmo da vidimo kako radi. Mamuli, ja ću sam da se otrujem, beši. Okej, drugari, idemo da vidimo da li je neko od vas pogodio, da vidimo. Tu kaže da je female i da je 54. level. Ne znam da li je neko od vas pogodio, ali vidjet ćemo šta ste rekli u komentarima. Sada idemo mi da pokušamo... Ovo ima ubrzanje, kao što ima... onaj drugi. Kako se zove, ona meda, i sad... Šta radi na desni klik? Na desni klik ne radi ništa, na C. Ovo je velika borba, drugari. Karnovska borba i ubili smo Karnova parasaura, naprimjer. Eno onog parasaura. Ajde da vidimo, drugari. Trčimo polako. Trčimo i sad. Ubijemo ga odmah. Okej, to je njegova moć, kao što vidite. Ubrzamo i samo dođemo i to je to, tako da... Sad nas napada sve živo i divo. Aj, komarci, beži to mene. Ne! A raptore? Mamu li imam sad? Umreće. Je li ima još nekoga? A još nekog? Ajde, bežimo mi odavde. Ajde! Bežimo? A šta je bilo? Pa hiluj se, mamuli ti. Meso, šta ti treba, meso? Jedi. Meso, šta jedeš? Ne jede meso, drugari, šta jede? Bobice možda, ne to. Jedi!
Jedi! Da li možeš da me followeš? Idemo sporo, ajde. Ajde, idemo sporo. Neću sad da se predamo Digle, drugari. Šta je bilo ovo? Pa umri, mamuliti. Ok, ja ću da ti imam novog, ću se vratim i ću da ponesem Argentavu se sa nama i... Da. Šta je bro, tenko? Čovječe. Ovo je bilo nešto najstrašnije što se desilo sad. Nemam puno, samo sam se okrenuo, vidim Dilua i da, znači evo sad ćemo se sami snaći šta je tu je, šta je tu je. O, drugari Dibek, e, drugari Dibek, još on mi hvalio tu. Oooo, eno ga je Dibek, drugari, nije naš Dibek. Idemo pokušati da ubijemo Dibeka sami, a? Šta misli to? Šta ćeš ti tu, a? Mamo li ti? U, no amo, vika. Oooo, kaže no amo! Pa znamo da je jak, ali ja ga ipak napadam, okej. Ubio sam ga, a idem da pripitujem novog sad. Još jedna smrt. Zaboravio sam je na Baby Rexiju. Okej, ipak u arku danas nije mi bio srećan dan. Dobro, barem smo vidjeli kako izgleda Baby Rexy, kako izgleda Baby Rexy. Kako si umro, čovječe? Kako toliko brzo je jeo i sve to? Ja se veoma izvinjavam, mama i tata, sad znam da ste tužni, da vam želite da me ubijete. Ali šta je, tu je ova igrica, drugari, eno ga novi nosorok, inače sad ćemo nam ostavimo sedlo, nađemo Argentavisa i dajte imena za njih i tu je to. Jer, bukvalno malo ćemo završimo sa Ark Survival Evolvedom, sa cijelim serijalom, mislim, ne sa cijelim serijalom, mislim sa ovom serijalom, pa ćemo započeti novi i to će biti sjajno. Čupko, čupko, ti ne znaš šta se desilo sve danas, umro mi je Baby Rexy, umro je na veoma loš način, nisam bio tu i samo mi piše Baby Rexy, has died by Baby Rexy, 105. level, lijepo je bilo, mnogo mlad je bio. Posle ko je umro, umro je Vuli Rajnon, Mega Piranu, izgubio sam Argentavisa, sad ćemo ga ponovo naći sa drugarima, ta će bih trebao da ga nađemo, također šta je ti, kako se biš ti zoveš, kako mi je žao, sve se desilo naopako, Lucy danas u današnjem epizodu, sve je naopako, sve, ništa nismo dobro radili, ništa, Baby Rexy drugari, Baby Rexy nam je umro. Baby Rex nije Rex, nego Baby Rex je tolitski mali i zgubili smo ga i sve to onako tužno i sve to, sad trebamo naći Sara, Sara je tamo gore skroz, Argentavisa nemamo, uzet ćemo ta Bejeru jer ona jedina ima tu Vade i možemo ti dati heal malo jer ti si mnogo mala i da, možemo ti dati heal, tako je na tu Saru, zaslužujem, tako je, gledaj me samo ti tako. Vidite drugari, armija Dodo, ovo ću da screenshotujem. Dok editam i ću da pošaljem. Vidite koliko Dodo je, čoveče, vidite ih. Vidite ih, armija. Naši smo ga. Dobro jutro, čoveče. Dobro jutro, čoveče. Stoj, da te vidimo. Da te vidimo, ok, znači nice. Uzeli smo ga, ajmo da ubijemo ta Fiomiju. Kad je tu da vidimo damage koliki daje. Jedno, dva puta, tri. Tri puta. Ok, daje previše slabi damage, što mi se ne sviđa, koliki, 90, nije mali, aj, slaba je, ne vezi, baš mi se sviđa, nema pojma da li je ženka ili muš, sad ćemo vidjeti, tako da, ajmo jedan screenshot, tu ćemo da stavimo ove ledene, kako bre, stoj, eto tako, sad tu, koji si ti, male si, pa, dobro, nisi loši za male, female bi bila jača od tebi, eto i njega sam rekao, a? Ponovo sam te rektovao, šta čutiš, a? Pa odbrani sebe, čoveč. Vidi ovog sad dok se okrene. Pa dobro je, dobro okretim. Okej, tu je samo kornjača, okej. I tu je samo Dodikirus. Sad ja ću ostanem tu u sredinu, da može. Ovako nešto. I sad ćemo samo da ih slikamo. Op, ovako nešto. Evo ovako, tu će stoji Ark Survival Evolved. Idemo F12. Nismo slikali, F12, sad smo slikali dva puta,
Tako da, drugari, ja se nadam da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like ili komentar. A, mi se vidimo u sljedećem klipu. A od tada, čao. I ovaj klip smo snimali 2 sata. I čim smo snimali 2 sata, tato, da bude na ovom klipu 2 lajkova. Znam da mi to ne možemo. Kako se zjedan se znamo, drugari. Ja možemo mi to? Ma ne možemo, bre, nikad nećemo mi stići od 2 lajkova. Nikad. Imam 3 subscribera, 2 lajkova. Šta je meni, čovječ? Zjedan se, drugari, samo se zjedan. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Alo, tada, čao.